Vreme je za nabavku. Veliki šef poslao je pismo na adresu Bele kuće, a ovo nedeljni vođa, Pavle Milevski Pablo, pročitao je o čemu je reč. Dragi zadrugari, prodavnica je upravo otvorena. U ovu kupovinu ćete moći svi da idete. Svi ćete moći da kupujete, u radnji ne može biti više od četvoro. Radnja radi do 14:30 časova. Podsećamo vas da u kupovini prioritet imaju odabrani. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo.